Za danas evo jedne salate sa prazilukom i paprikom i feta sirom sa onim raznim dodacima, jedna svečana salata koju možete da poslužite za veći broj gostiju i također i da napravite za veći broj gostiju. Ja sam pravila od pola kilograma praziluka i pola kilograma paprike, a možete slobodno da duplirate količinu, već ću vam to napisati u opisu i možete da uslužite zaista veliki broj ljudi. Od ovoga sam dobila skoro 2 kg salate velikog volumena. Na kraju ćete vidjeti koliko će ispasti u ovoj vanglici koju sam pripremila. Možete slobodno da računate na to da ćete sa duplom merom poslužiti jako mnogo ljudi, tako da je pogodno za razne proslave, slave, rođendane, a izrada je jako jednostavna i nije zahtevna što se tiče materijala. Paprike sam također upotrebila pola kilograma, sečem na tanke trakice i onda ću seći na kockice. Što sitnije to bolje, utopit će se u ovoj masi i bit će jako ukusna. Prvo uzduš pa onda popreko. Pogledajte kakve su to kockice. Evo, međuvremeno da vas podsjetim da oni koji ne prate moj kanal mogu da ga zaprate. To je potpuno besplatno, a nadam se da ćete od toga imati samo koristi, jer pokušavam da sve pravim na praktičan način. Evo, ostavila sam malo i praziluka, ovog zelenog dela i paprike za ukras, posle od ozdu kad budem tu salatu formirala. Iz ove vanglice prebacit ću u 3 čase, tako da i sa ovom malom količinom namirnica može da se usluži veliki broj ljudi. Evo, sad sam izmrvila feta sir, 250 grama, da bi se lakše umešao ovu masu. Evo, što bolje ga izmrvimo, bolje će se rasporediti po ovoj paprici i praziluku. Salata je vrlo, vrlo ukusna. Prvi put kad sam je probala, odmah sam tražila recept, jer stvarno, čim mi se nešto svidi, ja pokušavam da to ubacim u svoj jelovnik. Evo, dodala sam još 200 grama pavlake u ovaj izmrvljeni feta sir i dodat ću 200 grama majoneza. Vi naravno možete ovo praviti u posnoj verziji, sve ovo ima u posnoj verziji. Možete staviti posni majonez, posni sir, biljni i pavlaku i napraviti vašu verziju salate ako vam to više odgovara. Evo, sada znači umešat ćemo ovaj kremasti deo u ovo naše povrće. Naravno, to se treba dobro izmešati. Ovo je salata, na početku ste vidjeli, pripremila sam testeninu. Flekice sam pripremila, znači hoću da mi bude neupadljiva testenina, ali čisto malo da je ima. I flekice ću da skuvam samo pola opakovanja od 250 grama za ovu moju meru, znači 125 grama. To će mi biti sasvim dovoljno. Evo, kad salatu dobro promešam, za sad su flekice gotove. Skuvane su i ja ću da to pomešam u salatu. Neće se ni primetiti, ali će dati salati puni ukus. Vizualno jedva da se primećuju. Ako više volite, možete i čitavu kesicu, ali ne želim da preovladava testenina, već samo da bude deo ove divne salate. I testeninu ćemo dobro promešati. Salatu ne treba soliti jer je feta sir dovoljno slan. I jako je ukusna ova kombinacija, probajte i uverit ćete se, a i vidite kad se lepo servira, baš je dekorativno ukras pravi na stolu. Prijatno i hvala na gledanju!